dobrodošao u Vardar. Hvala. Ti si treći Slovenac u našem timu. Igrao je tu Matijaš Brumen, sad je Staš Skube. Ti si treći Slovenac, kao što sam rekao. Koga i kada se desio prvi kontakt sa Vardarom? Prvi kontakt sa Vardarom se dogodio preko mog menadžera, zato što sam dobro odigrao sezonu i onda su počeli razgovori i evo ga, tu sam sretan što mogu igrati za Vardar. Da li imaš neki pritisak što igraš za ovako veliki klub što je evropski prvak? Pa sigurno da je to pozitivan pritisak zato što sam još mlad, to je sve neka nova stvar za mene. Sretan sam što sam tu, da sam mogao puno naučiti od Stojilova i ja mislim da ću se brzo uklopiti u tim jer su dečki baš odlični, pričao sam već s njima i tako da mislim da neće biti baš velikih problema. Pitao si Skubea za neki savjet prije da potpišeš ugovor ili? Ne, tako da ga još nisam poznao, baš upoznali smo se jučer kad smo čekali na avion, tako da nisam. Tvoj komentar za tvoje kolege iz reprezentacije što sad su u Španiji mogu do kraja? Pa ja mislim da mogu jer je to odličan tim, to su već dokazali u Sloveniji kad su uzeli titulu i ja mislim da će biti do kraja jako borba.